ima smisla ovo, ovaj projekat Budi hrabra, Karavan zdravlja, gde se po Srbiji rade preventivni ultrazvučni pregledi dojki. Žene se obučavaju za pravilnu tehniku za samo pregled dojki, razgovara se sa njima o tome koji su faktori rizika na koje mogu one da utiču da smanje taj procenat nastanka obolenja. I na kraju krajeva to je velika pomoć sistemu zdravstvene zaštite zato što žene se oslobađaju straha od odlaska kod lekara.